Savez mladih Šabac, organizator protesta 1 od 5 miliona u Šapcu, je i ove nedelje izašao u susret vladajućoj partiji i pomogao im da prebroje svoje pristalice na mitingu podrške koji je sam sebi organizovao predsjednik svih građana, osim onih koji mu se ne sviđaju. Koristeći uporednu metodu u odnosu na prethodnu nedelju, kada je organizovan veliki protest 1 od 5 miliona u Beogradu i kada nas je bilo oko 7.500, prema proceni ministra dr. Stefanovića, na jučerašnjem protestu je bilo oko 7.501 osoba prema istoj proceni. Jednostavnim poređenjem slika i snimaka sa dva protesta, očigledno je da je vlast uspela da dovede više ljudi. Ipak, uzimajući u obzir da smo pričali sa najmanje dve osobe zaposlene u pošti, kojima je bilo naređeno pod pretnjom otkaza da prisustvuju jučerašnjem autobuskom skupu, pa je tako ljudi koji su slobodnom voljom došli bilo više prethodne nedelje nego juče, želimo da poručimo rečnikom Marka Đurića: narod protiv vlasti vodi 1-0. U sportski pozdrav, navodi se u saopštenju Saveza mladih Šapca.